Ono što je koliko juče izgledalo kao nemoguća misija, sada je realnost. Od Horgoša do Preševa putujemo autoputem, rekao je predsjednik Vučić koji je posljednjom deonicom kroz Grdeličku klisuru lično u svom privatnom automobilu provozao ekipu portala Telegraf. Pa nekad se iskradem u Beogradu, pa vozim po putevima Srbije, nisam dugo vozio, ali pa malo imam i tremu. Ali sve o svemu, presrećan sam i mislim da je bio predivan dan. Mislim da su ljudi, da su svi ljudi bili zadovoljni. Nešto radite i gradite i za to vam je potrebno vreme i onda se pokaže rezultat. I mislim da ste i vi bili zadovoljni, da ste videli drugačiju Srbiju, uspešniju, moderniju Srbiju. Srbiju za koju smo verovali da možemo da je napravimo. Tako da, baš sam srećan. Srbija napreduje i to se vidi na svim poljima. Srbija mora da nastavi da se takmiči i dalje i sa drugima i sa samom sobom, jer svi oko nas napreduju. To je, kaže predsjednik, jedna stalna utakmica, a važan je samo krajnji rezultat. Ne zaboravite da recimo od 2008. do 2013. mi smo podigli brutodomaći proizvod, prednost brutodomaćeg proizvoda za svega 700 miliona. U posljednjih 5 godina smo podigli za 6,5 milijardi. I to nije dovoljno, time nismo zadovoljni jer smo imali vrlo lošu 2014. godinu zbog poplava, ne zaboravite, jezivih. Ali ovaj put je jedna metafora, nije pitanje samo ovih 74 kilometra, nije pitanje ni onih 86 na istočnom kraku. Ovo je pitanje našeg stizanja, smanjivanja razlike i konačnoj fazi, verujem, i prestizanja svih onih koji su bili uspešniji, marljiviji i, zašto da ne kažem, to i pametniji u prethodnom periodu. Gotovo u svakom delu Srbije radi se na mreži autoputeva, a ja sam retko u prilici da novinarima predstavim kompletnu sliku. Istako je Vučić, a onda ipak nabrojao samo one najznačajnije projekte. Završavamo u narednih, do Vidovdana, završavamo kompletnu deonicu Obrenovac-Čačak, čak sa problematičnim 12,5 km između Ube i Lajkovca. Posle toga, možda brzo vozimo, posle toga, dakle, idemo na Bancarevo, Crvena reka, dakle, ceo put Niš, Pirot, Dimitrovgrad, Gradina, otvaramo do kraja avgusta. Zatim do kraja godine otvaramo Obrenovac, Surčin, što znači da ćete imati kompletno od Beograda do Čačka završen put. Umeđu vremenu krećemo na radove Kuzmin, Sremska Rača. Posle Kuzmina, Sremska Rača, idemo do na Ruma Šabac i to idemo na autoput Ruma Šabac, Šabac Loznica, brza saobraćajnica. Radimo projekat Beograd Zrenjanin, Zrenjanin Novi Sad, da napravimo trougao. Dakle, između ta tri grada, dva vojvođanska grada i našeg glavnog grada. Dakle, ono što ćemo da radimo posle toga, to je autoput od skretanja za Požarevac do Požarevca, tih 19-20 km i zatim brzo saobraćajnicu preko Velikog Gradišta i Golubca do Donjeg Milanovca. Ono što je takođe, rekao bih, najvećeg našeg značaja za sve nas, to je Moravski koridor koji kreće uskoro sa radom, Moravski koridor koji spaja Čačak sa Adranima, Kraljevom, Vrnjačkom Banjom, Trstenikom, tako je. I sad kažu da izađemo ovde. Nisam siguran zašto, ali nije ni važno. Dakle, Pojate, to je od Preljine sam krenuo, završavamo sa Kruševcom i Pojatama iza Ćićevca. Dakle, to je Srbija bukvalno u tom trenutku premrežena autoputevima. Videli ste i Evropljane i ostale koliko su zainteresovani da ulažu u Srbiju, a mi van tog ekonomskog polja na kojem nam sve ide po planu imamo samo jedan veliki problem. Problem Kosova i Metohije, istakao je predsjednik Srbije. Jedina bojazan koju imam, jer smo stvari postavili dobro, videli ste večeras i Evropljane i sve druge koji su to konstatovali. Juče ste čuli to od Kineza. Jedinu bojazan, jedini strah koji imam, to je zaista situacija na Kosovu. Sve drugo, nikakvih problema nemamo. I stvari bi išle na bolje. Drago mi je što ljudi su konačno videli da možemo da guramo stvari napred i da vide rezultate za svoju zemlju. Da to više nije odnos da li volim ili ne volim Vučića, da li je to
džubra arogantno ili ovakav ili onakav već. Da li imamo neki rezultat, da li smo nešto napravili, da li smo nešto uradili. I ja mislim da to ljudi na kraju krajeva vide. Strančarenje je veliki problem Srbije. Opozicija negira sve što je dobro urađeno i meni, kaže Vučić, nije jasno da li se oni prave ludim ili pokušavaju da sve nas naprave ludim. Nemam ništa protiv različitih mišljenja i nadam se, kaže Vučić, da kao društvo nismo toliko podeljeni kako to opozicija predstavlja. Oni insistiraju na tome da je srpsko društvo podeljeno, zato što kad je njih 10%, oni smatraju da su jednako vredni kao 90%. Suština demokratije je u tome da poštujete manjinu, ali da naravno je to vladavina naroda, vladavina većine. I to je suština. Dakle, neću da prihvatim nikakve priče o podeljenosti, ali ću da prihvatim priče o različitosti koje su uvek lekovite i dobre, ukoliko su zasnovane na argumentima, na ozbiljnosti i odgovornosti. A na čemu je ovo zasnovano, ja stvarno nisam u stanju da vam kažem. Vidjet ćemo, mada nisam veliki optimista, da li će sjednica parlamenta na kojoj ćemo 27. maja raspravljati o Kosovu i Metohiji biti začetak pravog dijaloga vlasti i opozicije, da li je vreme za ruku pomirenja na najtežem nacionalnom pitanju. Suština u tome da mi imamo pravo jedne i druge da iznesemo šta je to što smo uradili, šta je to što ćemo da radimo, šta su naše ideje, šta su naši planovi. I to ima mogućnost svako od nas. Druga stvar što nekim od njih ne odgovara da kaže, e pa vidi, ovi su uspešniji, pa zato gubimo izbore, nego će uvijek da budu krivi mediji, bit će krive svetske sile, zvezde koje su se postavile tako i ne znam ko šta već. Od te sednice očekujem da mi pokažemo građanima Srbije šta je to što se zaista zbiva, šta je to što smo radili, šta je to što smo radili dobro, šta je to što nismo mogli da uradimo dobro, šta je to što smo pogrešili, dakle, da na svaki način pokažemo odgovornost, ozbiljnost i posvećenost miru u budućnosti. Da li očekujem da će neko iz opozicije se saglasi sa tim? Pa ne očekujem. Dakle, ne očekujem uopšte i ne mislim da je to realno, ne mislim da je to moguće. Slušat ćemo istu priču koju slušamo. Od jednih ću da slušam da sam izdajnik, a od drugih ću da slušam da zašto nisam ranije predao Kosovo. Dakle, oni ni oko toga ne mogu da se dogovore. A ja mislim da nama potrebna je mudra, racionalna, ozbiljna politika i da to ljudi u Srbiji sve više razume. I moći će da čuju te argumente. Dakle, nemam velike snove, ne maštam o tome, ali mislim da je po tom pitanju, ali mislim da je važno da se čuje argumentacija svih i da budemo načisto i da bude jasno kuda Srbija ide u budućnosti. Izbori u 4 opštine na severu Kosova i Metohije su prilika da Srbi pokažu jedinstvo. Ne branimo nikome da otvoreno podržava kandidate prištinskih vlasti, ali naš narod sigurno zna šta je za njih najbolje. Kada je nastavak razgovora Beograda i Prištine zakazan za početak jula u pitanju, nisam veliki optimista. Moguće su promjene u pojavnom obliku, manje agresije i prijatniji dijalog, ali ne očekujem nikakav suštinski napredak, poručuje predsjednik Srbije.